Znači, brate, to je znači foliranje klasično. Još dan pre realitija, bilo to dečko i spavala. Dečko je poklonio dve majice. Che Guevara. Siva i crvena. Ili bela i crvena. Ali ima belu? Da. Bela i crvena. Che Guevara. A druga? Koza Nostra ili nešto tako? Vođa desi je od... Pablo Escobar. Pablo Escobar. Da, svega. Neće čovjek da laže. Andrija. Nije, pa ko je Andrija? Znači, normalno. Ne znam što. Pa najbitno je da ne... E, uzmi vodu. Na Zvezdari. Šta? Na Zvezdari. Šta na Zvezdari? Znači... Pa tamo bila. Dan pre... Dan ili dva, ne znam. Tačno sad čovjek mi rekao pre realitija. Pre nego što duđe ovdje. Ko ti rekao? A? Ko ti rekao? Pa on, čovjek. Dečko nje. Taj dečko... Ne, nje... Rekao mi taj Ćale, rekao da je njegov, kod njegovog sina spavao. A? Šta? Pa znaš koga sam pozdravio pre neki dan? Znam. SK. Znam. A? E, da. Pozdrav za Stepana. Ćale mi rekao, svega. Što bi mi rekao, a bez veze, ušli u priču. Ja da te bio lego, kao to onda zašto mi oni poču pele, pele i zašto. Mislim, sine sjede. I kum, glazi. S kim? Čekaj. S kumom se. Aha. Nego Ćale. Kum me, brate. Ja preko kuma znam, sina ne znam, znam njega. Nebitno, ali ne znam ja čovjeka. On pričao s njim. Ja pričao i nešto pričao, ja kažem, rekao, tamo, pričao me i kod učesnika, ovo onemu, pričao mi on i rekao mi on kao, ja, pa kija to, od ovog bivše žena, od ovog slabe pevača, rekao da. Pa znaš, kaže, te je bila sad kod akve, kaže, kod osnovnog sina, poklonio. Tu čovjek mi opisuje majicu, ja i ne znam, mi gledamo majice, znači, pred kako opisano, znači, čovjek, uneti se tako, ajde, no, znači, ako on laži, ja lažem, svega mi, Boga mi, znači, ja, brate, nema razloga dođe, tako mi je rekao. Kaže, rekao, ne boj da zežeš, majke ti, kaže, da, spavala tu, kaže, ujutru otišla, on je rekao, i on rekao da okapi majicu i to sve. On je ozbiljno čovjek, ne vjerujem da bi lagao zbog toga. Brate, što bi, mislim, on čovjek, što bi lagao, koji razlog, još nju da pomene, šta ona njemu znači, iskreno. Dečko koji imao njegov sin, devojaka naša, s kim se zabavlja, i to mislim... Jel on bio samo Dijan? Da. Znam ja ga. Da. Mislim, eto... Kako ću da skrežem? Ma, brate, rekao ja to. Rekao ja to, nisam teo to sad ovdje, ono, rekao ja to, ono, ono se pravi, nemam pojma, si normalno, a ne, to nije ta priča, to je druga priča, rekao, koja druga priča, rekao, daj, nemoj, se fuliraš, meni puko film, ono, šta, tu pričamo iskreno. Pa ne, ja je rekao to bio. Ono kao, ne, to je druga priča, ti si pomešao, znam, a znam ovo je nešto tu pričani, kao, ne, to nije to, to je nešto drugo, kao. I ono. A daj, ve, pusti me ti priču. Ali rekao ona da te majice nisu Andrijine. Kao kad je rekao da Andrija, da je njihova šala da ga zove Papa Escobar. Ma nema pa ga, to ništa nisam razgovarati. Mislim, zavisi kad, odakle bi on čovjek rekao, mislim, njega brigaš da kaže za majici, od sve, u detalje čovjek opisao. Hoćemo na spavanje. Spremi neku hranu, šta god ti hoćeš da jedemo kad usneš, uzmi.